Poštovani učenici, roditelji, prijatelji, evo već 14. put podržavamo i podržavamo lepu tradiciju ples sa Evropom, to jest kadril. Želeo bih da vam se zahvalim što i dalje odstojavate i podržavate tu lepu akciju i želim vam uspešan završetak vašeg školovanja. Hvala vam. Dimitrovgrad je danas u znaku lepote, u znaku mladosti. 14. put za redom učestvujemo u akciji, odnosno manifestaciji Plese Evropom. Dragi naši maturanti, dragi naši učenici 8. razreda, učenici 4. godine gimnazije, dragi roditelji, dragi sugrađani, želim da svima ovaj dan bude u lepom sećanju i našim maturantima želim puno uspeha pri izboru škole u narednom periodu, puno uspeha na završnom ispitu i na vašim predstojećim prijemnim ispitima. Još jednom sve pohvale za vas i uživajte u ovom trenutku. Dragi maturanti, poštovani roditelji, građani, hvala vam danas na ovoj prelepoj slici koju šaljemo iz opštine Dimitrovgrad. Maturantima pre svega želim da čestitam na uspehu koji su postigli na završnim godinama osnovne i srednje škole i da im poželim da ovako veseli i srećni rešavaju i sve buduće probleme u životu koji će zasigurno doći. A roditeljima želim da kažem da je vaspitanje i obrazovanje dece njihov osnovni zadatak, a da je opština Dimitrovgrad tu da pomogne za sve ono što treba i što može. Hvala vam. Ples može da počne. Thank you.
Hvala.